Pozdrav svima! Danas ću vam pokazati na koji način da sami u kućnim uslovima uzgojite Mycelium bukoče od ovakvih kupovnih gljiva. Ovdje imamo sveže kupljene gljive iz prodavnice i na nekim gljivama je već počeo da se razvija Mycelium. Evo, to možete vidjeti ovdje, znači ovaj beli deo, to je već Mycelium koji je krenuo da raste. I ono što je najbitnije kod uzgoja bukovača i ostalih gljiva jeste sterilnost. Inače Mycelium gljiva se uzgaja u sterilnim uslovima ili laboratorijama za to, a u kućnim uslovima možemo isto da ih uzgojimo na jednostavan način i danas ćemo pokazati način uzgoja Myceliuma bukovače na kartonu. Prvo što trebamo da uradimo jeste da dezinficiramo radnu površinu, na primjer ovaj sto. Ja sam to već uradio sa alkoholom, prebrisao sam celu površinu i ruke sam također sa alkoholom naprskao. Alkohol možete da koristite etil alkohol, koji još zovemo i medicinski alkohol, za dezinfekciju alata, ruku i pribora koji koristimo prilikom proizvodnje Myceliuma bukovače. I sada ćemo pokazati šta trebamo da radimo. Od ovih gljiva, od njih ćemo da koristimo tkivo, kao što možete vidjeti, i od njega će da se razvija Mycelium na kartonu. Prva stvar koja nam treba jeste jedna posuda sa vrelom vodom. Ovdje imam proključalu vrelu vodu i u nju ćemo sada da otkidamo karton i da ubacujemo u posudu. Otkidamo na veličinu da nam stane u posudu i ubacujemo karton. On će nam služiti kao podloga za uzgoj Myceliuma. Inače, ukoliko nikada niste probali da uzgajate gljivu, ja vam preporučujem bukovaču zato što je najjednostavnija i ovaj način uzgoja Myceliuma na kartonu je u stvari najjednostavniji način na koji možete da uzgojite sami kod kuće vaš Mycelium. Evo, sada smo stavili karton u vodu i sada ću sa jednom kašikom da ga spustim pod vodu. Stavit ću još malo kartona. Ovo je karton od najobičnijih kutija. Evo, sada smo iskidali kartona koliko nam je potrebno. I ovako potopljen karton u vreloj vodi treba sada da se polako ohladi i nakon nekoliko sati kada se voda ohladi i karton bude ispod 30 stepeni, onda možemo da iscedimo karton i zatim slijedi sljedeći korak. Da ne bi čekali dugo, ja sam već pripremio karton. Evo, ovdje možete vidjeti karton koji je isto zaliven vrelom vodom i ta voda se ohladila i on je sada spreman za daljnju upotrebu. Treba će nam jedna ovakva staklenka i poklopac. Sada što trebamo da uradimo jeste da na dno staklenke ređemo karton. Karton, kao što možete vidjeti prilikom pritiska, ne ispušta skoro nimalo vode. Znači ne smije da curi voda skroz jako iz njega, zato što je to premokro, previše vlage. A ovako kada ima dovoljno je vlažan, a ne curi voda sama iz njega, to je otprilike optimalna vlažnost. Evo, sada smo stavili na dno kartona i sada uzmemo
jednu bukovaču i možemo ovako sa nožem da otkidamo parčiće mesa. Evo ovako. I ubacujemo na karton. To ovako izgleda. Kada smo to napravili, idemo novi red kartona preko micelima, to jest preko bukoče, gde će posle da se razvije miceli iz ovih parčića bukoče. I tako idemo, znači jednostavno sloj po sloj. Možemo malo da pritisnemo na dole tako da se bolje približi gljiva kartonu i posle brže može da napreduje. Evo ovako. Inače, ukoliko koristimo više gljive, micelijum će brže da napreduje. Ukoliko koristimo manje gljive prilikom proizvodnje micelijuma, samim tim će micelijum sporije da se razvija. I idemo ponovo sljedeći sloj. Inače, ovaj srednji deo je najbolji zato što je najsterilniji. To je to. Rasporedimo na karton i pravimo još jedan sloj kartona preko. Karton pokušamo da ovako u listiće, u delove, da razdelimo, zato što će posle brže micelijum da ga proraste, nego kad je zbijen jedan na drugome. Evo ga. To je to. I idemo na sljedeći sloj. Inače, bukovač ima lep miris i po tome i znamo kasnije da li je naš micelijum koji je narastao na kartonu micelijum bukovače ili je neka druga gljivica. Ima prijatno osvežavajući miris. Vidjet ćete sami nakon nekog vremena kada micelijum krene da raste, po mirisu se lako prepoznaje miris bukovače. Evo ovako. I tako idemo sve do kraja tegle. Malo rasporedimo tako da na više mjesta se krene širiti micelijum na kartonu. Ukoliko je karton previše vlažan, u tom dijelu se slabo razvija micelijum, tako da moramo obratiti pažnju da karton ne bude previše vlažan. Ali isto tako nije dobro i da je previše suv, onda opet micelijum se ne može na takvoj podlozi razvijati. Tako da moramo neku optimalnu vlažnost kartona da potrefimo. I evo ga, znači još malo dodamo kartona i napunili smo ovu staklinku. Ja to sada malo brže radim, inače bi još malo pritisao i dodao još više slojeva kartona. Međutim, da video ne traje dugo, ja ću to sada malo ubrzati i stavit ću manje slojeva kartona. Vidite, znači to je u stvari najjednostavniji način da sami proizvedemo micelijum. Postoje još neki drugi načini, ali oni su malo napredniji i zahtevaju više i znanja i bolju sterilnost. Tako da, ako ste početnik, na kartonu vam preporučujem da isprobate ovaj način uzgoja micelijuma. To. I sada ćemo staviti još jedan sloj gljiva na karton i zatim ćemo prekriti sa zadnjim finalnim slojem kartona. Znači najbolje je da karton bude iznad gljive. Evo ga. To je to. Poslije ću još naknadno da napravim par slojeva i ovako izgleda sada napunjena teglica
gde smo ređali jedan sloj kartona, jedan sloj bukovača i tako smo išli sve na gore. Sada, pošto je micelijumu potreban vazduh da bi rastao i da bi se razvijao, moramo da napravimo neku rupicu na poklopcu, ovako, i da provučemo vatu kroz njega, ili jednostavno da uzmemo klasičan poklopac, kao što je ovaj, i da ga ne zašafimo na teglicu, nego jednostavno samo ga stavimo do odgovora na teglicu. I na taj način će vazduh ulaziti i micelijum će da prorasta karton. Sada ovu teglicu trebamo držimo negde u mraku, pošto micelijum može da rasti na nižim temperaturama. Najbolja temperatura je negde od 20 do 24 stepena, a temperatura preko 30 stepeni ubija micelijum i moramo da pazimo da nam temperatura ne bude preko. Evo sada ste vidjeli kako na jednostavan način možete na kartonu da uzgojite bukovaču koju ste kupili u prodavnici i od nje napravite sopstveni micelijum. Pozdrav svima!